taj izraz, taj kreštavi senzitiv, ja ne znam šta je ono. Užas je. Ne bila drogirana ili pijana, ili jedno i drugo, sigurno nešto, ali normalna nije bila. Takvi kao on, nikad s Bogom ne kažu za svoje greške, on uvek druge krivi. Sa njim je svaki novi rastanak bez suza. Ma gde je taj muškarac što sa mnom živi, a ne živi? I zovem 92. Ti pojma nemaš. Ni za 3 meseca, ni za 33 godine. Radi nešto drugo, ti si totalno antitalan za pevanje. Probaš samo da igraš, a da ne pevaš.